Lopez. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine gospođo Gojković, uvaženi gosti iz Vlade Republike Srbije, smatram, poštovana predsednice, da su upravo povređeni članovi 1, 107, 171 pa sve do 178 poslovnika naše Narodne skupštine i sada ću da vam obrazložim kako je povređen poslovnik u svim ovim članovima. Veoma sam iznenađen što je sada narodna poslanica, gospođa Milošević, saopštila da je podnošenje amandmana narodnih poslanika na predloge zakona koje šalje vlada besmislena stvar. Poštovana predsednice, gospođo Gojković, podnošenje amandmana je pravo narodnih poslanika. Podnošenje amandmana znači da su neki narodni poslanici uložili trud, posvetili neko vreme da saopšte svoj stav o onome što je sadržina jednog predloga zakona. I poštovana gospođo Gojković, još jednom da kažem, strašno sam iznenađen što je baš gospođa Milošević, ja sam do sada naučio od nje jednu konstruktivnu diskusiju ovde, pripremljeno za raspravu, i iznenađen sam kada gospođa Milošević za narodne poslanike koji podnose amandmane, što je naše pravo, saopštava da se bave besmislenim poslom. Ja sam pročitao u rečniku srpskog jezika, u izdanju Matice Srpske iz Novog Sada, gospođo Gojković. Šta znači besmislen? Kaže, koji je u suprotnosti sa zdravim razumom. Gospođo Gojković, gospođa Milošević kaže da kada podnesemo amandman u Skupštini, našem zakonodavnom telu, da je to u suprotnosti sa zdravim razumom. Gospođo Gojković, ja smatram da je vaša obaveza bila da reagujete, a ako niste čuli u tom trenutku, da sada kažete gospođi Milošević da je podnošenje amandmana pravo narodnih poslanika i smislena. Hvala.